Uporedo sa popločavanjem trotoara u glavnoj gradskoj ulici, izvršeno je i popločavanje letnje pozornice kulturnog centra. Pa kao što vidite, i ovde smo izdvojili malo sredstava da i ovaj kulturni deo ulepšamo. Ovo ovde dvorište je bilo ruinirano, tako da je sada dobilo novi izgled i ovde će se održavati glavne letnje manifestacije u domenu kulturnog centra i dana brusa, dana preobraženja, gde imamo dosta aktivnosti. Ovde nam je i biblioteka, to nam je i turistička, tako da ove tri ustanove koristit će ovaj prostor i bit će nam svima lepše i bolje.